Zove me muž da dođem, ja čujem u sobi neka cika, vriska, klinka se smeje. On ti nju baca nešto u vis, ona se ovako prevrće, pada na krevet, umire od smeha. Ne mogu bre to da gledam, toliko imaju tih akrobatskih tačaka, srce mi preskače. Realno nije se nikad povredila, a uživa maksimalno. Postoji cijela literatura u psihologiji koja pokazuje značaj tih opasnih i grubih igara. Rvanja, borbe, vrtenja u krug, bacanja. Tako deca razvijaju ravnotežu, koordinaciju, otpornost, uče o svom telu, o snazi, o granicama i grade poverenje sa roditeljima. Što kaže Ranko Rajović, dozvolite deci da se vrte u krug, bit će pametnija. Mnogo je važnije to nego da ih u ranom uzrastu učimo da čitaju i pišu. Zahvaljujući tome što ih muž tako baca, što se oni vrte, što imamo karike u kući na kojima non stop nešto vežbaju, oni su stvarno postali neobično spretna i sposobna deca i neustrašiva. Deluje to rizično i opasno, ali oni su stvarno jako žilavi i otporni. Ništa im neće biti ni da padnu. Znači, za njihovo dobro opustite se, igrajte se. Biće i vama zabavno. Mislim, meni nije pošto ja žmurim i bežim, ali podržavam svog muža jer je on profi u tome.